Jel možeš da napraviš krofno za minut? Mogu, tamo mi je stigla porudžbina preko vode. Ajde, vidimo. Aha, tu se puni. Prelim. Da vidimo. To je to. Ma, stižeš lagano. Šta još ima? To? Draže sa lešnikom. Da, da. 4. I prelim od bele čokolade. Još od ozgo. Aha. Pa to je sveće. Sada upakujemo. I kako se sad pakuje? Ovo. Stavimo tu. To. I gotovo. Gotovo. Pa imamo još vremena, čoveče. Hoćeš još jednu? Hoćeš još jednu. Pazi, jedna. A jedna za mene. A jedna za tebe. Jel gotovo? Evo, Mare, Snickers, Raffaello, nema greška. To je to.